Dajem reč narodnom poslaniku Vladimiru Pavićeviću. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, Nova stranka u Skupštini Srbije ima dvojicu poslanika i Zoran Živković i ja ćemo glasati protiv predloga da gospođa Maja Gojković bude izabrana za predsednicu Narodne skupštine Republike Srbije. Ovaj stav hteo bih da argumentujem dvema stvarima, odnosno za ovu tezu imam dva, ja mislim, veoma dobra, snažna argumenta i bilo bi mi drago da i skupštinska većina ovde pokuša da se suoči s tim argumentima kako bismo imali jednu ozbiljnu raspravu. Moj prvi argument tiče se pristupa skupštinske većine izboru predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, a drugi argument je personalni, tiče se ličnosti koja je ovde predložena. Kada se tiče pristupa izboru predsednika Narodne skupštine, moj sud da pristup izboru predsednika Narodne skupštine ove skupštinske većine nije dostojan uloge i značaja koji Skupština Srbije ima u političkom sistemu Srbije. Dovoljno je, ja mislim, da pročitamo član 99 Ustava Srbije, gde jasno piše da ova Skupština može da donosi i menja Ustav, odlučuje o promeni granica Republike Srbije, odlučuje o ratu i miru, nadzire rad službi bezbednosti, bira vladu, nadzire njen rad, odlučuje o prestanku mandata, bira, razrešava sudije, pa da zaključimo da je ovo centralna politička institucija. Moje je mišljenje da se ova ovde skupštinska većina na jedan neodgovarajući i neozbiljni način ponela u pripremi za organizovanje ove sednice Narodne skupštine. Ta neozbiljnost započeta je branjenjem jednog argumenta da ovde treba da biramo rotirajućeg predsednika Narodne skupštine. Zamisao je valjda bila da ovde, umesto ovog predsedavajućeg stola, možemo da imamo jednu vrtešku u okviru koje će se svake godine smenjivati neki ljudi. Mi smo smatrali u Novoj stranci da je takva ideja degradirajuća za Skupštinu Srbije, koja jeste centralna politička institucija. I ne samo da je degradirajuća za Skupštinu, nego je naša ocena bila da može takva ideja, ukoliko bi se realizovala, da kao posledicu ima i destabilizaciju političkog sistema Srbije u celosti. Druga stvar koja se tiče pristupa odnosi se na ovaj današnji tok sednice. Nas dvojica, na primjer, nismo ni dobili obaveštenje o tome ko je kandidat za predsednika Narodne skupštine Republike Srbije. Nismo dobili biografiju. Mi smo jutro su 10 sati došli ovde, seli i saznali da imamo kandidatkinju za predsednicu Narodne skupštine Republike Srbije. Smatramo da to takođe jeste deo tog jednog veoma lošeg pristupa organizaciji Skupštine. Molim vas samo za malo pažnje. Ovaj drugi argument, ja mislim, koji mi koristimo da bismo glasali protiv ove kandidatkinje, drugi argument je personalni. Uvek sam smatrao, a smatram naravno i sada, da za predsednika, odnosno predsednicu Skupštine Srbije, treba da izaberemo jednu uzornu ličnost, jednu osobu koja će da ima vrlo jasan, vidljiv, profesionalni autoritet i lični integritet. Jednu osobu čiji će lični autoritet moći da se nosi sa autoritetom koji će da joj ili da mu da ova institucija Narodna skupština Republike Srbije. Ja naravno takođe nisam imao mnogo vremena da se upoznam sa svim crticama iz biografije gospođe Gojković, ali mogu da jedno svoje viđenje njenog rada dam u dve slike. Kao student 98. 99. godine borio sam se protiv svih represivnih mehanizama one vlade Miloševićeve u kojoj se nalazila i gospođa Gojković. 10 godina kasnije, u okviru jedne kampanje, da kažem ovde, belih listića, borio sam se protiv novog autoritarizma i Borisa Tadića. U istom tom periodu, ista ta osoba, Maja Gojković, branila je te autoritarne crte novog autoritarizma. Na osnovu te dve slike, ja ne mogu da tvrdim da osoba koja je predložena za predsednicu Narodne skupštine Republike Srbije ima takav jasan, očigledni, lični autoritet koji može da nosi autoritet koji će da joj da institucija, da bi danas mogao da glasam za to. Smatram da ova skupštinska većina treba još jednom dobro da promisli o svim argumentima koji dolaze i sa ove strane, da se suoči sa tim argumentima, ja mislim, i da danas izaberemo za predsednika ili predsednicu Narodne skupštine zaista osobu koja to svojim delanjem i zaslužuje. Hvala vam mnogo.